Preki dan sam išla, ne preki dan, pre jedno 2 nedelje. Sam išla u ovu, do Delte nešto da uzmem za mesečnicu našu, za godišnjicu našu i ako mi verujete, pola puta sam crkla, išla sam tramvajem. Tako da... Kurala tramvaj si se vodi. Da, kurala sam tramvaj i posle sam ga vraćala nazad kući. Pošto ja to obično tako uradim. Alek je baš žensko ime, u pičku materinu. Alek od Aleksandra, šta? Anja Alekseja. Alekseja. Ili tako. Imam molot. Konektor 2-3 tamo, ja mislim. Imam molot. Pa Petre, vagon. Na koji vagon? Na oil. Na oil. Na ulju. Pusti mene da pikam prva, imaš vatru. Sajt! Pored tebe, jao! Thank Alek you! sam, Bravo, Aleksej! A ček, evo dajem Vukšiću, evo ti ovo. Evo, square drunda. 1-1. Evo ti ovo i da mi sve to. Moj vi... Evo ubijam sad likove, ajde izvinjavam. Ajde. A što menice, što? Da, ja ću se Da vrati, ga ostaviš jebote, tamo. ne nosiš sendviče nikad, šta? Uvek ja nosim na piknik sandvič. Ide, pa vidi, opet me pogodio snajper, ni krivog ni dužnog. Elek. 2 je. Ko je bre Tina reši lika? Evo Sixon. Ah. Evo mi je Nixon malo. Ajde malo pričaj Vukšiću, ajmo. Idemo ružbe. Ajde, ja sam mnogo srećna ljudi. Uvek sa nama krenu srećno, znaš. Ne, Alek se to krenu onda se tu pojavi majka. Koja otvara oči. Ko otvara oči, šta? Što ovo? Pa plantaj Vukšiću, Da plenta, make a sense. nemaš bombu, brate. Da i maknem da izraste novi, vred. Ovo je priča. Pauza, jel ima ovdje pauza? Ima šta. Nema ne, Ima. Šta ti je? Kuba. Jao, znao bre, ne bi uzeo idi, pauzu pa ne bi nikad. pauzirao nikad. Živa sam. Sigurno, verujem da Bravo, Kuba više bravo. nije živa. Nije. Znaš mi? Pazi Miksune. Ne remi miš. Dobro. Jao, srce. Žao mi je, stanite. The Earth did suddenly stop rotating. Da, sad ne Zaustavite. poverajte. Malo mi... Zaustavite partiju. Ulici će izaći, ljudi, ja ne mogu. Neće. Zaustavite sve. Nemojte umirati, Vodi nas molim. ga. Jao, da jaja. Miljo, ne Ja- umiri. Zmido, Pikujem Lulicu. pao, ve. Lulicu. Lulica. Mid ulica. Ili Olof. Jedan je živ, ljudi. Mid izašao plavi. Lulica. Može bude na Ne plavo. vidim. Mid. Evo Na ga. planu. Ljudi, ovo se prijavljuje Lulica, brate. Ova zaustavlja partiju. Jebem ti le. Evo je. Daj mi pušku Tina. Jao, brate, mi ga ne mogu. A najjače u svemu tome što se bavi, pokuš se ne smeje da ubije lik i nije uspeo. Evo. Tamo, onaj kurac. Pa, jebote, život je. Imaš Olaf. O, majko, milo plači. Gore na plan. Tina, može iz mida otići. Ma možda hoće. Nije mi dobro. Pazi iz Lulice da ne vodi. Elektrik, pao. O bože. Ajde. Meni cure suze, ja ne znam da li... Alo. Cureni suze! Šta je kva? Ko patka jebote. Milo, onako. Evo, ne mogu. Kva je patka kaže. Kvak, kvak. Ne mogu, bre, zaustavite rundu. Aj. Miljana malo ide u ulicu sad. A šta kaže, cureni suze? Šta sam rekla?
Cure mi Cure. su. Ti suze. A pa šta suze rade, brate? Idu. Pa nije česma je. Pa jeste, Moje ljudi koji suze šest prema me tebi jebote. cure, brate, to je to. Joj, brate, dobro sam. Hajde da se miramo. Dobro sam. Stavite rundu. Jedan nije stopiraj. Ja. Stopirajte. Čekaj, sad ću budem Piper. Međa. Ja sam u Olofu, ljudi. Iza tebe, iza Sandvič. tebe. Unlucky. Polako, Miksone. Imaš ih. Ajde na sajtu su ti. Polako. Eto ga. Prođemo kroz ta govna, bre. Jedan ti iza crvenog. Eto ga. Jedna puška za Tinu, Alek. I Ja spremno. možemo... Niko šta ti je? Ja se izvinjam. Hoćeš i ti M? Snajper. Ko šta? Molim. Ništa. Ale, Ja se ne bi kući. moja krajica stopala. Šta ti? Drugi pogođen, Defam, brate. Mora me spasiti. Bravo! Reši, bre! Dokle da vas nosim više bedno. Bednici, bre. Izvinite. Izvinite. Što izvinite?